Kolega, sledite me. Strah na vašem licu nema nikakvo pokriće, jer ovo su elementarni simptomi bolesti sa kojima ćete se... Ne, nije bio pleno. Žilijen, prijavite se toletu. Sa kojima ćete se sresti još mnogo puta u toku vaše prakse. Nije bio pleno. Sada ću vam pokazati naše specijalno odeljenje u kojem radimo sa najtežim slučajevima. Moderna medicina još uvek nije dokučila šta se zapravo dešava u ovoj sobi. Kolega, pa šta smo rekli? Vi očigledno ne shvatate ozbiljnost slučaja. Da li vi uopšte shvatate šta je to? Grobaris totalitare! Pobedu da slavimo, celu noć da pijemo, to je sve što želimo, zato sada pevamo, dajte go! Dajte go! Dajte go! Crno-beli dajte go, pa da pivo pijemo, dajte go! Vrlo je važno, momci, budete koncentrisani.